Dobrodošli u opštinu Knić i u lovište Vladan Milošević, koje gazduje ovim divnim šumadijskim predelima u samom srcu Srbije. Čovek kada putuje ovim krajevima se često zapita da li je u Šumadiji ili u Švajcarskoj. A u to se uverila i ekipa Balkan Trip TV-a i emisije Pravo u metu, dok je zajedno sa našim iskusnim lovcima učestvovala u lovu na srndaća i divlju svinju. Čeka nas mnogo uzbuđenja sa iskusnim lovcima koji će nam predstaviti kako izgleda lov. Pravo u metu.